Prva vanredna sednica Skupštine grada Banja Luka počela je burno i već tokom prvog obraćanja gradonačelnika Draška Stanivukovića je prekinuta na nekoliko minuta. Komisija za izbor i imenovanje Skupštine Banja Luke odbacila je predlog da Milada Šukalo bude izabrana za dogradonačelnicu. 2 člana su glasala za, dok ih je 6 bilo protiv. Stanivuković je rekao kako će biti fleksibilan, da neće zatezati odnose, ali da je odbijanje predloga za dogradonačelnika za njega katastrofa jer gradonačelnik mora imati zamenika. Prema njegovim rečima biće presedan da jedna skupština ne dozvoli gradonačelniku da bira svog zamenika koji njemu odgovara i da će, ukoliko ne budu usvojili predlog, nju postaviti za savetnika zamenika gradonačelnika. Radit će svoj posao jer tako hoću ja i građani i nećete moći to da zaustavite, kazao je Stanivuković. Potom je SNSD-ov odbornik Marinko Umičević počeo da dobacuje, te je usledila rasprava između njega i Stanivukovića, zbog čega je predsedavajući prekinuo sednicu na nekoliko minuta.